dan i dobrodošli na otvaranje izložbe Sve dok mi je strah, sve dok me je strah, koja je sastavni deo ovogodišnjeg programa 17. po redu Festivala internacionalnog studentskog teatra, poznatijeg kao FIST. Ove godine FIST se održava na prostoru čak tri grada, tako da po prvi put za ovih 17 godina od postojanja FIST imamo i u Pirotu i Novom Pazaru. Hvala vam puno što ste došli, a sada ćete imati priliku da vidite radove studenata Miloša Radovanovića Migovca, Kiše Radić, Nađe Stanišić, Marije Kuruzović, Aleksandra Stojanovića, Milke Kosanović, Milana Konstantinovića i Milene Petrović. Oni su svi prošli konkurs koji je raspisan za sve studente Univerziteta umetnosti u Beogradu i četvoročlani žiri koji su činili doktor umetnosti Milivoj Pavlović, profesor na Fakultetu likovnih umetnosti, doktor umetnosti Julijana Protić, profesorka na Fakultetu primenjenih, takođe doktor umetnosti Svetlana Savić, profesorka na Fakultetu muzičke umetnosti i doktorant Branko Sujić, profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. Tema izložbe koja se zove Sve dok mi je strah, sve dok me je strah prati krovnu temu festivala koja ove godine je fobofobija, odnosno strah od straha ili bukvalno u prevodu strah od fobije i bavi se zapravo postpandemijskim strahom od usamljenosti i od zbližavanja. Tako da možete uživati interaktivnog karaktera izložba i hvala vam puno što ste došli. Izložba će ovde biti postavljena i sutra, a večeras u 20 časova ovde na trgu ispred Doma kulture igraće se predstava Paklena noć, takođe sutra predstava Predah, pa dođite, čekamo vas. Uživajte!